Zdravo svima, ja sam Milana i u današnjem videu razgovaramo na temu da li studirati književnost i koliko je odluka da budemo studenti književnosti u današnjem vremenu pametna. Ja sam završila Filozofski fakultet u Novom Sadu na odseku za srpsku književnost i jezik i moram priznati da je to moja najveća želja otkad znam za sebe. Valjda od kad smo počeli da se igramo nečeg kao deca, ja sam se igrala toga da budem učiteljica, bez obzira što sam večito imala buntovne đake. Sa nepunih 9 godina ja sam pročitala knjigu Nadrini Ćuprija, našeg Nobelovca Ive Andrića. Naravno, tada nisam uopšte razumela jednu takvu knjigu, nisam znala ni čak da je Ćuprija sinonim za most i ostalo, ali sam tada shvatila da je to nešto čime ja zaista želim da se bavim i da bih volela svoj život da posvetim tome da razumem Andrićevo stvaralaštvo. Nije, dakle, bilo dileme i kad sam upisivala srednju školu, meni je bilo potpuno svejedno da li ću upisati da budem frizer, jer volim da pravim sebi frizure, ili ću upisati gimnaziju, pa ću se kasnije usmeriti. Ja sam prosto znala da ću se u momentu kada se budem odlučivala šta želim da studiram i čime želim u životu da se bavim, da ću se prosto odlučiti da to bude usmereno ka studiranju književnosti. Završila sam nakon osnovne škole gimnaziju. Eto, prosto, to je neki period koji sam ja shvatila u svojoj glavi da jednostavno se mora proći da bih došla do nečega što želim. I upisala sam, bila sam na budžetu, 23. na spisku studije književnosti jezika u Novom Sadu. Prijem je za mene bio jedan od najlepših dana u životu. Ja sam se inače godinu dana spremala. Zaista celu četvrtu godinu srednje škole sam ja posvetila tome da iščitam sve što je bilo potrebno sa spiska za prijemni ispit, da se fokusiram na to da uzmem istoriju književnosti, teoriju književnosti, da pročitam svu lektiru, literaturu, moguću i nemoguću. I zaista kad god smo imali nekog profesora koji je nezainteresovan i koji nije smatrao da je važno da ga slušam, ja sam to koristila da čitam. I stvarno bila sam jako, jako srećna kada sam upisala književnost i sam prijem je za mene bio najlepši dan u životu, jer sam znala da je to korak do mog sna i na kraju krajeva i sam san. Meni je san bio da studiram književnost. Međutim, studije književnosti zaista nisu lake i ne bih preporučila nikome ko misli da je to jednostavno, da tu samo treba tako da se čita i da će moći da se dođe nešto na lupeta, isfantazira i da će se tako polagati ispiti. Studije književnosti su daleko, daleko od toga. One zaista nude jedno sveobuhvatno znanje. Želim da verujem da i dan danas se od studenata traži jedan, pa morala bih reći, jedan ipak neophodan nivo i za prolaz. I nakon tog fakulteta nećete biti isti, ali mislim da se tu ne želim u ovom videu da hvalim sebe ili svoje kolege koje smatram da su genijalne, ali mislim da studije književnosti i umetnosti uopšte upisuju ljudi koji su se već opredelili za tako nešto i koji su po svojoj prirodi negde drugačiji od ljudi koji prosto odluče nešto racionalno, znaju, dobit će tu i tu posao, radit će to i to, zaradit će tako tu i tu količinu para. Književnost, znate da nije tako. Teško je zaista naći posao u struci. Mnoge, nažalost, moje kolege koje su genijalne, stvarno, ja sam bila u generaciji koja je imala toliko predivnih ljudi koji to zaista vole, osetilo se i videlo se da ulažu ogroman trud, a pritom su i zaista bili talentovani. Mnogi od njih, nažalost, ne rade u struci, već neke stvari koje prosto su ili neki zanat ili neka veština koja se mogla vrlo lako i brzo naučiti, i smatram da je to velika šteta jer mogu da ponude jako mnogo i ovom društvu i učenicima i svemu, tako da negde treba biti spreman da postoji velika mogućnost da ne radite u struci. I to je nešto što je meni jako teško padalo, jer bez obzira što sam ja nalazila i nalazim neke poslove koje mogu da radim i u kojima budem veoma dobra,
i postižem značajne rezultate, to nije ono što mene ispunjava, jer kao što sam rekla, ja sam znala ko sam, šta želim da budem već kao dete, tako da teško je negde pomiriti tu želju, ali eto, ako već se odlučite i ne treba nikako da odustanete, to je suština od studija književnosti, ukoliko osjećate da je to nešto što vas ispunjava, jer ćete sebi priuštiti makar tih 4-5 godina, ukoliko studirate i polažete sve u roku, najlepših u životu. To je zaista period koji je meni najdivniji u životu i ne bih te dane menjala ni za što na svetu. Ipak, kao što sam rekla, kada sam upisala, prva godina je bila teška. Ne u smislu da nisam mogla da naučim i položim, nego sam se odjednom susrela sa mnogobrojnom literaturom. Svaki profesor je nam je nudio, naravno, obaveznu, dopunsku, dodatnu literaturu i taj spisak kao da nije imao kraja. Svakog dana smo čuli za neku novu knjigu koju smo i želeli svi mi da pročitamo, ali je prosto to jedan kratak period u kojem imate po Bolonji da položite i da ispunite svoje obaveze. Tako da, prve 2 godine studiranja su mi bile dosta teške, jer sam znala da ja to jako želim, da ne postoji ništa na svetu zbog čega ću odustati od studija, ali se pojavljivalo na momente, prosto javljao se neki strah da li ću to uspeti da iznesem, da li ću moći da pročitam tu količinu i kako ću to uskladiti sa svojim životom kakav vodim. Moram priznati da sam, kada sam upisala književnost, prestala da treniram. Fizičku aktivnost sam zaista negde, mislim, čak do 3. ili 4. godine svela na neki minimum. Zapravo nije ni postojala prve 2 godine. Društveni život je isto tu negde malo stradao, jer sam ja bila jedan od onih studenta koji je zacrtao, fokusirana sam na ovo, radim ovo 4 godine, završit ću u roku, za mene postoji januarski i junski rok, to će se položiti tad i tad, bit će te i te ocene. Ja ću završiti, zaposliću se i svoj život ću posvetiti tome što volim. E, to nije bilo tako, to jest bilo je tako za vreme studiranja, ali kad sam završila, nisam našla posao u struci, nisam odmah počela radim u školi, nije to baš tako teklo kako sam ja zamisla, međutim, za vreme studija zaista je bilo. Jun, januar, stipendija, milina. Tako da, htela sam da vam kažem da prosto ne odustanete od sebe i svojih snova ukoliko želite da studirate književnost. Naravno, svesni ste da nema garancije. Možda ćete imati sreću i mogućnost da odmah uđete u neku instituciju kulture, u školu ili gde god se vi već vidite i da radite to što volite. Ali postoji mogućnost da ćete morati da prođete neki put da biste došli do toga što želite. A naravno, postoji i ona treća mogućnost za koju se nadam da niko neće doživeti, da prosto ne radi nikada u struci koju je završio i da ne posveti svoj radni vek onome što voli i želi. Eto, to bi bilo otprilike to. Htela sam naravno da vam kažem da nikada ne dozvolite da tuđe mišljenje utiče na vaše. Naravno da ćete čuti komentare da to nikome ne treba, da od toga nećete leba najesti, da to nije primenljivo, da ste zaneseni, da možda lutate, da previše sanjarite. Ali ako ste to prosto vi, mislim da treba da ostanete svoji, da budete dosledni i da živite svoje snove, jer verujem da će se to, kao što se meni desilo, prepoznati i da će doći neki moment u životu kada će neko reći, pa vidim da voliš, vidim da želiš, vidim da si to ti. Ono što je moja, isto smatram, velika sreća, jeste što je, osim što volim književnost, ja volim Andrića. I ne mogu opisati tu količinu ljubavi i svega kada imam priliku da se bavim proučavanjem njegovog lika i dela. Evo, ja sva najžem, ja zaista verujem da je to neki dogovor duša i uvek imam utisak kada radim nešto drugo i kada kažem, pa dobro, ako mi ovo ne ide, ne mogu, šta sad, radit ću nešto drugo. Uvek se dese neki momenti, recimo knjiga mi je objavljena, uključena sam na projekat, dobijem ponudu da budem recenzent radova u zborniku. Uvek se desi nešto
što me na taj put vrati i podsjeti i koliko god to ludo zvučalo, ja imam utisak da jednog dana bi mi prosto sam Andrić rekao šta si radila dole? Imali smo dogovor, poslata si se jednom misijom na zemlju, šta si radila? Tako da, makar to nakon studija bio i vaš hobi, to će vas obogatiti, oplemeniti i značit će vam i prosto nemojte odustati, jer vam studije književnosti, ukoliko znate jezike, nude jednu veliku širinu i mogućnost da se lako uklopite i u druge poslove. Bilo je to novinarski poslovi, bilo neko pisanje, možda i preko interneta. Ja verujem da će biti potrebe za kreiranjem različitog sadržaja i da ćete tu moći da se pronađete. Naravno, možete držati časove, biti profesor u svojoj kući, na kraju krajeva profesor možete biti uvek i svuda, jer vam to, ja to ne smatram poslom, nego pozivom ljudi za koji se odluče da budu profesori i kao i lekari, to je poziv koji vam niko ne može oduzeti i od kojeg ne treba da odustanete, jer je to vaša suština. Eto. Dakle, da li studirati književnost? Svakako da, ako vi imate ispravne i prave razloge zašto želite da je studirate. Ukoliko se dvoumite, stavite na papir, vidite čega imate više za i protiv i odlučit ćete sve u svemu i da studirate nešto drugo pa da shvatite da ste trebali, želeli da studirate književnost, nije kasno, uvek možete čitati i posvetiti se. Ja recimo znam jako mnogo o kozmetici, o dermatologiji, prosto o toj grani medicine, jer je to mene zanimalo. Meni je to jako važno, lepo, ja o tome znam dosta. Postoje druge stvari koje isto jako mnogo sam čitala o tome, znam ih, prosto kao da sam završila makar srednju školu tog usmerenja, a postoje stvari, iako sam završila gimnaziju, koje kad mi neko kaže, ja ne znam da li sam ikad čula, prosto ne interesuje me. Tako da šta god da odlučite, nećete životno pogrešiti, uvek se možete preusmeriti. Ako vidite da vam ne ide, svakako se okrenite ka onome u čemu se pronalazite i nije kasno. Nikada nije kasno, pogotovo za to da se odlučite da se bavite umetnošću i kulturom. Književnost je nešto što svakog od nas može da oplemeni kojim god poslom da se bavimo, a naravno ako imate sreću da vaša ljubav bude i vaš posao i obrnuto, to je prosto nemerljivo i to verovatno i sami znate. Eto, ako imate neka pitanja, ja bih svakako podelila sa vama svoje iskustvo i ovo je tema o kojoj ja jako volim da razgovaram, tako da budite slobodni da me pitate u komentarima sve što vas interesuje, a ja ću se naravno potruditi da vam dalje snimam video o Andriću i da vam prenesem znanje koje sam sticala i u ovom vremenu, prosto dok vam nisam snimala video, ali eto, posvetila sam se i nekim ličnim stvarima i životu i ovoj kao realnosti, pa eto, nije bilo prosto mogućnosti da izdvojim vreme i za ovo što zaista volim i što zaista želim da radim. Eto, vidimo se i budite dobro do narednog viđenja. Pozdrav!